Dobar dan. Ja sam Ana Manojlović, počinje Beogradska hronika. Ceo dan omorina u Beogradu. Ako ste niste navikli na ove promene vremena, imat ćete priliku, jer tako će biti i narednih dana, kažu meteorolozi. Danas je kulminacija bila negde oko 15 sati. Tada su se nebo i zemlja bukvalno sastavili. Ovako je to izgledalo u centru grada. A posle kiše sinulo je sunce, kako to obično biva i u životu. Do kada će kiša i sunce nastaviti da se smenjuju, to je pitanje za našu Sonju. Sonja, mi smo se dogovarali da poneseš čizme za ovo uključenje, pa da li su ti one uopšte potrebne? Ana, da, u ovom trenutku nisu, jer je nad Beogradom i dalje sunčano, ali ono što su nam rekli u radarskoj službi, to je bilo da u vreme naše emisije svakako možemo da očekujemo još jedan pljusak, posle toga još nekoliko. Međutim, poslednja prognoza kaže da je u Beogradu pljusak moguć negde oko 18 sati, dakle negde pred kraj naše emisije. U svakom slučaju mi se nalazimo u delu Beograda, tačnije na uglu Ruzveltove i Cvijićeve ulice, u kojima kada pada kiša, ovde se ulica pretvori u prave male potoke. Inače, snimili smo i zanimljiv detalj u jednom restoranu koji se nalazi na samom uglu Ruzveltove ulice. Videli smo džakove nalik onima na koje smo navikli kada govorimo o poplavama, odnosno plavljenju reka. Kaže vlasnik, morao je da ih stavi i svaki put kad kiša pada, mora da ih sastavi iz prostog razloga što mu lokal bude poplavljen do pola, jer se sva voda koja ide niz Ruzveltovu sliva u njegov lokal. Inače, kao što si rekla, mi očekujemo i sutra slično vreme, ali ona prognoza koju smo slušali prethodnih dana, nažalost, izgleda da se neće obistiniti, a to je da nas ovako promenljivo prolećno vreme, red sunca, red kiše, pljuskova, praćenje i grmljavinom očekuje do utorka. Poslednja prognoza kaže da će takvo vreme biti najmanje narednih 5 do 7 dana. Tako da, hteli ili ne, moramo da imamo sve pri ruci, i kišobran i obuću koja neće propuštati vodu, da li će to biti gumene čizme ili neka druga obuća, to je već na vlasnicima, i svakako slojevito oblačenje, jer kada izgreje sunce, onda je zaista toplo i prijatno, tako da to nam je što nam je. Znaš šta, oni su rekli da će tebi biti potrebne čizme i da će padati kiša. Možda su i ovaj put pogrešili. Hvala ti na uključenju, vidimo se malo kasnije. Vidite kako je vreme promenjivo. Zato ostanite sa nama do kraja emisije i saznaćete. Nastavljamo da istražujemo ko zagađuje Čukarički rukavac. Gost Beogradske hronike je gradonačelnik Zoran Radojičić. Nastavljamo i priču o Cerak vinogradima, naselju koje je kompletno zaštićeno kao kulturna celina. Ko planira tu da gradi i šta? Saznaćete i zašto je film o čuvenom scenografu Miljenu Kreki Kljakoviću dobio naziv Lovac na snove. Gost Beogradske hronike će nam objasniti i čime je toliko začudio glumca Johnny Depp. Ali pre najavljenog idemo na onu našu svakodnevicu. Međutim, ovaj put nisu tako loše vesti. Broj zaraženih u Srbiji i Beogradu i dalje pada. U Srbiji danas manje od 1000 novozaraženih, a u Beogradu 162. Krizni štab je danas zasedao i odlučio da mere budu dodatno ublažene. To će se prvo odnositi na frizere i organizovanje stručnih skupova. Na samom početku oni su objasnili da u početku leta sadašnji tempo od 20 do 23 hiljade vakcinisanih dnevno, kada bude njih toliko, tada počinju i koncerti. Moći ćemo da posle 21. juna krenemo i u organizaciju različitih vrsta događaja vezanih za veća kolektivno kupljanja, kolektivna druženja i sve one aktivnosti koje su
uobičajene za ono što smo imali pre epidemije. Naravno, to je strogo, isključivo i jedino ukoliko budemo došli do 50% ukupno punoletnih građana koji su vakcinisani i naravno ukoliko epidemiološka situacija bude takva da nemamo skoka i rasta broja novozaraženih. Virus je u knockdownu i vreme je da ga proteramo iz zemlje. To je danas izjavio epidemiolog Predrag Kon u našem jutarnjem programu. U Grčkoj je zvanično počela turistička sezona. Predsednik Sjedinjenih Američkih Država je danas javno skinuo masku pred kamerama i rekao da će se Amerika ponovo smejati. Veći deo evropskih zemalja popušta mere i ukida razna ograničenja. Ovo što vidite je broj vakcinisanih jednom ili dvema dozama u pojedinim zemljama i u Beogradu. I evo ovako to izgleda. A danas je krizni štab popustio mere. Kako je izgledala sednica, o čemu je sve bilo reči na njoj, to je samo jedno od pitanja za mog današnjeg gosta, gradonačelnika Zorana Radojičića. Dobar dan. Dobar dan. Do sada su nekako te sednice bile prilično napete. Kako je bilo danas? Pa danas je bilo opuštenije, što govori o tome da je situacija bolja, ali ništa nije bio manje ozbiljan pristup nego i na prethodnim sednicama. Da, govorili smo o ovim brojkama kao i vi, jer uvek na sednicama prvo ide analiza podataka koje imamo, a iza toga idu zaključci. Važna tema je vakcinacija, važna tema je i da nastavimo ovaj kontinuitet vakcinacije koji imamo. Ja sam danas imao pre toga i sastanak sa ambasadorom Meksika i vidim kako ljudi iz inostranstva gledaju sa respektom ovu situaciju kod nas. U Meksiku se još uvek vakcinišu ljudi koji su iznad 60 godina. Tako da stvarno moramo biti ponosni na te rezultate koje imamo oko vakcinacije, ali naravno i nastaviti kampanju da dižemo svest oko tog važnog momenta. Šta vas je pitao? Je li vas pitao kako to uspevamo, odakle vam vakcine? Svi, kogod dođe od stranih ambasadora, ja po ovoj poziciji vrlo često imam kontakte sa ambasadorima, s obzirom da oni s jedne strane i žele da daju svoj doprinos u gradu u kome provode svoj mandat, a s druge strane žele da razmenjuju iskustva sa Beogradom i sa njihovim glavnim gradovima da uspostavimo kontakt. Svi su fascinirani time kako smo napravili ovakvu dobru organizaciju. Naravno, niko od njih ne propusti da kaže da je to pre svega zasluga predsednika koji se na vreme dobro pozicionirao. Ja takođe naglašavam da je zdravstveni radnici, lekari i sestre koje sprovode to stvarno daju veliki značaj, veliki doprinos daju tome, tako da i da danas u tom toku tog razgovora je ambasador rekao jednu meni značajnu stvar, da mu se čini da u stvari se pokazuje stanje zdravlja nacije kroz ovu pandemiju. Jer jednostavno tamo gde imate puno dijabeta, puno gojaznih ljudi, ljudi koji nisu vodili dovoljno računa o svom zdravlju, u ovakvim situacijama kao što je ova pandemija imaju najlošije rezultate, imaju velike posledice. Tako da i posle pandemije moramo voditi računa o zdravlju. Čekajte da prvo prođe pandemija, pa ćemo onda da se vratimo na te stare probleme. Uporedo je to. Koliko smo daleko od kolektivnog imuniteta? Pitanje kolektivnog imuniteta je pitanje komplikovano očigledno i za eksperte, epidemiologe. Različiti su podaci koje sam ja našao i u literaturi i u različitim diskusijama koje eksperti sprovode. Pominju se 70%, čak neki preko 90%. Ali je sigurno da kada se pređe 50% vakcinisanih, da je to jedna značajna brana koja će sprečiti nekontrolisano širenje virusa, tako da nama je u ovom trenutku pre svega cilj da u Beogradu dostignemo tih 50% vakcinisanih, a onda ćemo videti kako će se ponašati virus i kako se ponaša i u svetu. Ima tu različitih još komponenti koje ne možemo da kontrolišemo. Više od polovine punoletnih Beograđana makar jednom dozom. Da, imamo, evo tačno, 46
66,3% je vakcinisano bar jednom dozom, a 37,1% je revakcinisano. Tako sve da... hoću da vas navedem, da nam kažete da smo blizu, ali vi ste oprezni. Pa oprezan sam. Mislim da je to značajan podatak, da moramo biti ponosni na njega, ali ja nisam brzoplet oko toga. Naravno, važne su vesti, važno je da me prenesu mediji, da iznesem neku novu ideju ili šta ja znam, ali pre svega treba biti oprezan. Mislim da ćemo imati mirno leto, za jesen moramo biti oprezni. Kad smo kod opreznosti, kakav je vaš stav o vakcinaciji dece? Dosta se priča o tome u svetu. Da li deca treba da se vakcinišu još ili ne? Pre svega, pre nego što odgovorim na vaše pitanje, mislim da je u ovom trenutku najznačajnije da se mladi ljudi vakcinišu i da dostignemo tu visok stepen imuniteta. To je jedna od tema i bila na današnjem štabu. Kad kažete mladi, izvinite, 16 plus... Pa mislim da 18 plus. Da ljudi koji, da mladi koji žele da se okupljaju u klubovima, žele da izlaze, žele da žive kao i ranije. I jedan od motiva jeste da dostignemo tih 50%, možda je ključni moment da bude akcenat na tome da se oni vakcinišu, da bi eventualno 21. juna mogli u tom segmentu da popustimo mere. A što se tiče dece, izvinjavam se, nisam odgovorio na pitanje. Postoje kliničke studije, sve kompanije koje proizvode vakcine rade na tome i te kliničke studije su vrlo zahtevne, vrlo precizne i vrlo detaljne. I kada počnu da rade na trudnicama i deci, to uvek govori o tome da jako veruju u taj svoj lek, u tu svoju vakcinu i te studije se sada privode kraju. Kada se one završe, kada tu budemo imali jasne rezultate, naravno onda ćemo i vakcinisati i decu, ali ja sam skoro siguran da će to tako i biti. Dobro, ajmo sada onome što smo najavili malo pre, a to je o zagađenju u Šukaričkom Rukavcu. Mi se već mesecima bavimo ovim poslom. Decenijama. Ja vam kažem, u Beogradskoj hronici smo odlučili da ne odustanemo dok ne otkrijemo ko su zapravo najveći zagađivači. Mulj je uklonjen. Međutim, nesnosan miris i dalje se osjeća tamo. Veslači tvrde da postoje mrtve ribe koje plutaju, da se bukvalno plaše da ne upadnu u tom delu reke u reku, jer ne znaju šta će im biti sa kožom. Sad malo preterujem, ali suština je zapravo zaista takva. Da li se grad ozbiljno bavi ovim problemom? Da li IKO sistematski prikuplja uzorke vode i da li se zna ko sve zagađuje Rukavac? Pre 27. aprila ja sam dao naredbu preko štaba za vanredne situacije da se uradi vanredna kontrola kvaliteta vode i u Čukaričkom Rukavcu i u Topčiderskoj reci. I preliminarni neki rezultati su već stigli. Redovne kontrole se rade, ali ovo je bilo jedna vanredna kontrola koja treba da nam da tu jasnu sliku i jasniju sliku. Šta su sve razlozi da imamo taj problem višedecenijski? Znači, tri su glavna pravca. Jedno je kanalizacija, drugo je industrija. 35 različitih fabrika ili subjekata imaju na tih 23 kilometra koliko je reka duga. Prolazi kroz 4 opštine. Neki od njih su potencijalni zagađivači i njih i kontrolišemo. Imaju li oni prečišćivači, imaju li filtere? To je ono što kontrolišemo i na čemu sada insistiramo. I treća stvar je to što reka prolazi kroz neka naselja koja nisu kontrolisana i gde kroz jednostavno ove divlje deponije. I to su tri momenta i tri aspekta kako se zagađuje reka. Što se tiče kanalizacije, naravno, to je jedno od ključnih pitanja. Grad Beograd ulazi u jedno ozbiljno rešavanje tog problema kroz 4 sliva na kojima stalno insistiramo. Jedno je Veliko Selo, jedno je Krnjača, drugo je Ostružnica i Batajnica, to su ta 4 velika sliva. Ja lično se zalažem za to da to bude u kombinaciji sa manjim fabrikama koje će rešavati tamo reke i ta mesta koja ne mogu se obuhvatiti ovim slivovima i na taj način verujem da ćemo narednih godina, to je jedno od ključnih pitanja koje se tiču grada Beograda, na taj način razrešiti. A znači ipak su godine u pitanju. Nije to nešto što možete da ispitate, da nađete zagađivače, naterate ih da stave prečišćivače. To je jedan moment, jedan aspekt i to će sigurno pomoći i to ćemo sigurno uraditi. Kao što vi ste rekli da nećete odustati od rešavanja tog pitanja i ja sam za to. Naravno da je i meni jako stalo i kao gradonačelniku i kao građaninu grada Beograda da se ovakvi problemi reše. Nažalost, nije moguće preko noći ih rešavati, nije moguće ad hoc ih rešiti s obzirom da su dugo godina i nastajali, ali ovo je jedini
pravi put. Znači, u Beogradu imate 1100 kilometara vodotokova drugog reda. Jednostavno, one zahtevaju potpuno jedno uređenje. Radimo u ovom trenutku raspisanje tender za studiju i za strategiju kako će se u narednim godinama taj problem staviti pod kontrolu i ja sam ubeđen da će to tako biti i ja ću na tome insistirati sa svoje pozicije. Jedno od velikih problema u Beogradu su i takozvana prekopavanja na Savskom nasipu. Ja sad predlažem da mi pogledamo priču o tome. Danas je bio naš reporter, pa da prokomentarišemo kako će biti taj problem rešen. Brazde, pukotine, legnuće štali na kusini Savskog nasipa koji brani novobeogradske blokove. U pravcu vodovodnih cevi, što se vidi i šahta, nije zabranjen, pa ga lako otvaramo. A pukotine iznad, možda je zemlja oko cevi se slegla ili... Moguće da je neko od creva puklo, što se već dešavalo na nasipu. I treća mogućnost je da kad se digne velika voda, odnosno kad se podigne Sava, onda ona zapravo nalazi put oko tih creva. Bar visoke vode ili Save nije bilo, kaže Aleksandra Smiljanić iz Udruženja građana Savski nasip. Cijevi snabdevaju vodom objekte na Savi s druge strane nasipa, vidi se to golim okom. Prilikom ukopavanja cijevi za gas otkriven je veliki broj cijevi kroz nasip, i to vodovodnih. Više od 40 cijevi i creva koje ulaze u nasip. Otkrivali su Novobeograđani svako kopanje kod nasipa i bagere. Posljednje su otkrili 19. novembra prošle godine i odmah su prijavili, ali u doba korone važili su mailovi. U preduzeću Srbije vode kažu da odgovaraju na sve, a toliko ih je da se prijavljuju i rovovi koje iskopaju krtice. Pravilo je. Po prijavi odmah izlazi vodni inspektor i predstavnik preduzeća i kad se otkrije počinilac, naredi mu se da sve vrati u prvobitno stanje. Bedem ili da počupa cevi, ne piše. Ako policija ne otkrije počinioca, inspektor naredi nadležnom preduzeću da to učini. U ovom slučaju roku od 90 dana, koji je istekao početkom aprila. Nasip nije saniran i dan dan. Dobili smo kratak odgovor Gradskog sekretarijata za inspekcijske poslove. Rok za sanaciju nasipa još nije istekao. Po isteku izvršit će se kontrola. Iz preduzeća Srbije vode kažu da su zbog postupka javne nabavke za planirane radove tražili da se rok za sanaciju produži najmanje za 60 dana, što je inspektor i učinio, davši im čitavih 90. Sezona je prolećnih bujičnih kiša. U maju, moguće i u junu. Nije nasip izbušen samo cevima, idu i automobili po njemu, pa čak i po kosini noću, čuli smo. Podigne li se nivo Save i bedem popusti? Ko će odgovarati za tsunami i živote najmanje 100.000 ljudi s druge strane bedema? Neće valjda samo inspektor čiji je potpis na rešenjima, iako Srbija vode tvrde da je bedem bezbedan. Kamo sreće da su nam problemi samo krtice koje građani prijavljuju. Da li vi imate neke informacije o tome koliko je bedem oštećen, da li je bezbedan i da li Novobeograđani imaju razloga za strah od poplava? Pa pre svega je odgovor da nemaju razloga za strah i za paniku oko ovakvih stvari. Ovo su problemi koji definitivno moraju da se rešavaju i moraju da se rešavaju zajedno, kao što vidite i u samom ovom prilogu, zajedno Republika i grad moraju da ga rešavaju. Nažalost, ovo je najčešće predizborna tema i uglavnom kako se koji izbori približavaju, tako počinje da politički protivnici, kogod da je u nekom trenutku jedna strana, u nekom trenutku druga, koristi ovu priču i priliku da se na taj način aktualizuje. Naravno da ovaj problem mora da se reši po proceduri. Srbija vode su na terenu i kontrolišu stalno situaciju i ja u kontaktu s njima dobijam informacije da ne postoje rizici tog tipa koje se pominju u ovom prilogu, ali kažem ponovo, neophodno je da zajedno razrešavamo taj dugogodišnji problem, s obzirom da tamo imate jako puno tih nelegalnih objekata koji su na taj način napravili ovaj problem. Ali vi ste danas očigledno izabrali za mene izazovne teme, što je dobro, jer gradonačelnik mora da odgovara na sva pitanja, tako da... Nisam birala ja, to biraju gledaoci. Često mi dobijamo pitanje, jeste tačno da se time političari bave u oči izbora, ali nama stižu
takvi mailovi, takve fotografije i kada nisu izbori. Mi kada god imamo priliku, mi nekoga pitamo. I oni stvarno jesu zabrinuti. Oni nama prijavljuju bilo koji novi splav da se postavi, kada prokopaju noću cevi, da bi doveli vodu ili ne znam šta već sve dovode, struju kroz bedem. Oni to nama prijavljuju jer su zabrinuti. Vi znate da tamo imamo zgrade koje su prizemne, gde ljudi žive u prizemlju i stvarno se boje da će taj nasip u jednom momentu da popusti. Potpuno se slažem sa vama da mora da se govori o tome i naravno da mora gradonačelnik da priča o tome, tako da nemam dilemu. I naravno da treba da postoje gradske teme koje su afirmativne i tu su drugi moji saradnici koji mogu da pričaju o tome, ali ja ne bežim od ovakvih tema i moramo da pričamo, moramo zajedno da nalazimo rešenje, a razumem i da novinari na svoj način pomeraju stvar prema bolje i to je podržava. I dobro, nemamo još mnogo vremena. Gradski izbori će za manje od godinu dana, kad smo već kod politike. Da li vi nakon tih izbora vidite sebe u gradskim strukturama ili na nekom drugom mestu? Kakve su vaše ambicije? Pa ja sam za ovaj period mnogo toga naučio, moram da priznam. Mnogo toga naučio o funkcionisanju grada, oko toga šta u gradu treba uraditi i kako treba uraditi. Naučio sam puno toga i o politici, a to je iskustvo jednostavno za ovu poziciju neophodno. I mnoge druga iskustva. Evo danas sam, na primjer, operisao u operacionoj sali i onda razmišljam kako je tu kontakt samo sa jednim pacijentom i sa njegovim roditeljima i čovjek ima jednu potpuno drugu sliku života i onoga što se dešava iza operacione sale, ali jednostavno ne mislim da sam ove tri godine rada proveo uzalud i mislim da ću kad tad, da li u sledećem mandatu, da li u nekom drugom trenutku, dati doprinos gradu Beogradu da bude još lepši, još bolji, još zdraviji. I mislim da je neophodno da se Beograd razvije ovako kako se razvijao i u prethodnom periodu, a možda još i brže, pogotovo po pitanju ekologije. To znači da ne odustajete od politike? Pa ne odustajem od unapređenja stvari koje se tiču grada Beograda i Beograđana. Da li ću biti na poziciji neko ili neću, ne zavisi od mene. To znate i sami, procenit će ljudi kojima ja verujem da će doneti pravu odluku da li ja tu mogu dati neki veći doprinos ili ne, pa ćemo videti. Ja sam tu na usluzi i gradu Beogradu i ljudima koji odlučuju. Pomenuli ste danas operaciju. Šta je teže? Kada operišete, kada ste sami sa malim pacijentom, njegovim roditeljima ili bavljenje politikom? Pa veća je odgovornost tog trenutka kad pogledate roditelje i dete u oči, ali je ovaj posao mnogo teži i mnogo komplikovaniji nego posao hirurga. To moram reći sa sigurnošću i vrlo iskreno. A koji više volite? Pa sigurno da više volim posao hirurga, ali u nekom trenutku posao hirurga koliko god je izazovan pređe u neku vrstu rutine. Tako da mi je jako drago da sam ostao u operacionoj sali makar jednom nedeljno. Ova kombinacija ne čini mi se loš. Hvala vam što ste bili gost Beogradske hronike. Hvala vam. Ostajemo u beogradskim temama. Otklonjen je kvar u ulici Grčića Milenka, gde je jutros bio pravi gejzir. Zbog pucanja magistralnog cevovoda na sred ulice osvanulo je jezero iz kojeg se voda slivala na sve strane. Kvar je otklonjen oko 15 sati i stanovnici okolnih ulica tada su dobili vodu. U ovom trenutku ogromne su gužve na Gazeli, a vozila se sporo kreću i ka Beogradskom sajmu kolone i na Pančevačkom mostu ka gradu. U poslednje vreme sve češće dobijamo izveštaje saobraćajne policije o vozačima koji su isključeni iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom droga. Danas oko podneva policija je u Katanićevoj ulici zaustavila mladića koji je vozio moped pod dejstvom amfetamina i bez vozačke dozvole. Naša dežurna ekipa često izveštava sa beogradskih ulica o saobraćaju, ali ovog puta su iz sasvim drugih razloga na Zvezdari. U Kamenogorskoj je nedavno osvanula ozbiljna pretnja. I to na kontejneru. O čemu je reč, čućemo od Sonje. Sonja, ko kome preti na Zvezdari? Tako je, mi smo došli. Mi smo došli do te ulice na Zvezdari i pronašli nove kontejnere. Zapravo u pitanju je nova velika zgrada i ono što je investitor bio u obavezi da uradi, a to je da kada izgradi i useli zgradu, obezbedi i kontejnere za stanare. Na 800 kvadratnih metara stambenog prostora ide jedan kontejner, ovde su postavljena dva. I verovatno zbog toga
toga što su stanari iz okolnih kuća, iz grada, takođe tu bacali smeće i okolnih trgovina. Bio je verovatno vlasnik, ako ne neko od stanara, prinuđen da napiše obaveštenje, dakle da je zabranjeno bacanje smeća stanarima okolnih zgrada i trgovinskih radnji. Mi nismo zatekli te natpise i ta upozorenja, verovatno je kiša odradila svoje, a ono što smo saznali u gradskoj čistoći, rekli su nam dakle, da su investitori prilikom izgradnje objekata dužni da postave nove kontejneri i da o tome obaveste gradsku čistoću kako bi ih uveli u plan od odnošenja smeća i o njima vodili računa, dakle, održavali ih. A kada govorimo o odnošenju smeća uopšte u Beogradu, gradska čistoća je u obavezi da najmanje tri put nedeljno odnosi smeće iz svih ulica u Beogradu. Međutim, pošto se ono vrlo brzo skuplja i toliko ga ima, kao recimo na opštini Vračar, Savskom Vencu ili Starom Gradu, iz pojedinih ulica poput Sremske, smeće se odnosi čak pet puta dnevno. Iz Ruzve tri puta dnevno. To je inače dinamika koja je podložna promeni u odnosu na to koliko se smeće nakupi tokom dana. Inače, ukoliko u zgradi postoji trgovinska radnja ili ugostiteljski objekat, oni su u obavezi da obezbede mesto za odlaganje svog smeća, što se vrlo često ne događa, pa se onda nađemo u situaciji da stanari, pošto oni odlože kutije i sve ostalo što im je višak u kontejner, nemaju gde da odlože smeće. A onda vrlo često imamo pritužbe upravo na rad gradske čistoće, a nije do njih, nego je očigledno do nas. Ana? Hvala ti, Sonja. Nedavno nam je u gostima bila Milenija Marušić iz tima arhitekata koji su projektovali Cerak Vinograde. Lepo nam je objasnila da je to naselje zaštićeno zakonom i da su na njemu stručnjaci radili celu deceniju. Sada bi trebalo da se dogradi to naselje. To nije sporno ako sve bude u skladu sa prvobitnim planovima. Da li će tako i biti, istraživala je Jelena Popović. Postrojenje za odlaganje otpada, stambene jedinice sa ukupno 100.000 kvadratnih metara. To su samo neke od ideja protiv kojih stanari prvog ekološkog i naselja koje je pod zaštitom države već 6 godina pišu inicijative, sakupljaju potpise. Najnoviji plan detaljne regulacije Cerak Vinograda je upravo na javnom uvidu. Sa te tačke kada pogledamo da li smo zadovoljni, jesmo, zadovoljni smo namenama, na ovom javnom uvidu, zato što su ispoštovane namene koje smo mi tražili u toj inicijativi. Prema pomenutom planu, na prostoru između Jablaničke ulice i Vinogradskog venca trebalo bi da budu izgrađeni ustanova kulture i sportsko-rekreativni kompleks na osnovu analize koje su 2017. uradili autori. U toj našoj prostorno-programskoj analizi postoji objekat multifunkcionalni objekat, znači on je i za kulturu i za sve ono što stanovnicima 15.000 gradića treba. Tu je i sportski centar sa sportskom halom koja je i postojala pre 40 godina, samo će biti malo prilagođena vremenu u kome nastaje. Tu su i bazeni koji su postojali. Novina su ova 4 mala stambena objekta. Stanare brine da li će sve biti izgrađeno tako kako su autori zamislili. Uopšte nismo zadovoljni načinom na koje se štiti kulturno dobro Cerak kao arhitektonsko-urbanistička celina i nije nam uopšte jasno šta se sad tu štiti. Da li se štiti tek buduće projektovano neko idejno rešenje, to nam nije jasno šta ovaj plan predviđa, šta smatra tim nekim novim rešenjima. Voleli bismo da to zaista bude celovito onako u skladu sa tim kako je bilo projektovano tih tamo 80-ih, 90-ih godina. Ono što je najvažnije od svega je da smo mi uspeli sa koleginicom Marušić i sa, nažalost, pokojnim kolegom Marušićem koji su izradili to originalno urbanističko rešenje, da napravimo dogovor da njihovu prvobitnu ideju koja je stara sad već više decenija integrišemo u ovaj plan, odnosno ovo plansko rešenje i da konačno dođemo do potpunog zaokruženja urbanističkog čitave te celine. I to je prava stvar za pravu arhitekturu i urbanizam koja kad preživi godine i decenije shvatimo da, a ukoliko je dovoljno, da kažemo, arhitektonski atraktivno u tom trenutku, da je to nešto što je dugoročno dobra arhitektura. A u postojećoj dokumentaciji autora sve je isplanirano do najsitnijih detalja.
To znači da vi u stvari imate ne samo šemu ili idejno rešenje, jer u idejnom rešenju se ne stanuje, nego da uradite kompletnu dokumentaciju sa svim detaljima, kao na primjer što može da se vidi na ovoj ulici ovdje, gde vi u stvari iscrtate svaku ploču na ulici tako da na toj pešačkoj ulici ne bude ni jedan šaht u koji može da se spotakne štap ili točak dečjih kolica. Inače, prvi stanari su u Novi Gradić na Brdu stigli 1981. Dočekani su svetski, vojna muzika, tribine okićene jugoslovenskom zastavom u publici zvanice. Ovim ulicama prošetala je Raisa Gorbačov, koja je sa suprugom i posljednjim predsjednikom Sovjetskog saveza, Mihajlom, 1988. bila u poseti tadašnjoj Jugoslaviji. Znate li šta je zajedničko filmovima Dom za vešanje, Specijalno vaspitanje, Varljivo leto, Jagode u grlu, Tina, Tajni prolaz? Zajednički im je jedan čovek bez kojeg ti filmovi ne bi bili isti, a verovatno ni tako uspešni. Dobra scenografija je osnov svakog filma. Zalud je sva dobra gluma, scenarij, režija, ako radnja nije smeštena u prostor koji će biti uverljiv, koji neće gušiti radnju i odvlačiti pažnju. Scenografiju je do perfekcionizma doveo moj današnji gost Miljen Kreka-Kljaković. Dobar dan. Dobar dan. Kao krunu vašeg rada dobili ste i dokumentarni film o sebi. I to stvarno nije mala stvar. Kreka, lovac na snove. U njemu o vama govore i vašem radu Ridley Scott, Jerry Lewis, Paskaljević, Goran Marković. Dokumentarac obuhvata 4 decenije vašeg rada. Da li vam se dopao? Skoro 4,5. Ja da vas podmladim, ali se ne date. Da li se meni dopao ili nije važno uopšte. Važno je da taj film postoji i da će ostaviti neki trag u finskoj umetnosti i da se o scenografiji, prvi put finskoj scenografiji, na ovakav način govori. Jer finska scenografija je vrlo važna za svaki film. Znate, ona je tu negde uvek na margini dešavanja svakoga filma i nekako je povučena sa strane. A ona je u stvari jedna od najvažnijih karika u realizaciji i radu svakoga filma. Nekako je podrazumevamo. Podrazumevamo da je dobra sve dok nije dobra. Onda znamo da nešto nije u redu, a ne znamo šta. Pa znate šta, teško je uraditi dobru scenografiju. Nije to ni malo lako. Ali od dobru scenografiju raditi zavisi od nekoliko faktora. Znate, trebate da imate pre svega osnovu, dobar scenarij i dobar tekst na osnovu koga ćete razigrati svoju maštu i praviti dobru scenografiju. I drugo, morate da imate taj financijski moment koji je vrlo važan za izradu jednog dekora i da imate dovoljno vremena da sve to napravite. Kad sve to stavite na gomilu, izrada jedne dobre finske scenografije je izuzetno komplikovana. Koliko je zapravo zaista važan novac? Vi ste radili i na nekim niskobudžetnim filmovima kao što je Specijalno obrazovanje, i na nekim dosta skupim filmovima gdje ste imali skoro pa neograničen budžet. Da li je taj novac presudan da scenografija bude dobra? Pa znate šta, mislim, tu nema nekog pravila specijalnog. Znate, pre svega, veliki filmovi sa velikim scenografijama i sa velikim budžetima imaju tu prednost da mogu da se scenografski razmašu i umetnički razmašu. Zato što, pre svega, za svaku ozbiljnu scenografiju i za veliki film potrebno mu je vreme, a i veliki novac. Ali to ne znači da scenografija će biti svakog tog filma izuzetno dobra i izuzetno likovno urađena dobro. Ali u malom filmu vi možete napraviti dobru scenografiju i da ona bude pravi pogodak i pun pogodak, ali je to vrlo, vrlo već težak posao. Vi ste radili filmove u kojima je scenografija važna koliko je glavna uloga. Zapravo je sama glavna uloga, na primjer, u filmu Podzemlje. Kako se vi razumete sa rediteljem? Koliko ima vašeg uticaja na njega, a koliko njegovog uticaja na vaš posao? Znate što, u svakom filmu, film je jedna vrlo kompleksna materija i kompleksna umetnost, da tako kažem. Nije samo u pitanju reditelj. Tu su svi neki autorski nivoi koji su važni za izradu jednog filma. I kostimografija, i kamera, i režija normalno, i glumački deo, i scenografija i sve ostalo. To je, ukoliko se svi ti točkići na neki način spoje u pravu stvar, onda taj film može da profunkcioniše kako treba. Ne možete izolovati samo scenografiju, kostimografiju, režiju ili ne znam šta. Jedno bez drugoga ne ide.
I ako kažem, ako se to sve uklopi i na pravi način uspostavi u film, tada film može da profunkcioniše i da sve funkcioniše kako treba. Vi ste pravili cele gradove. Napravili ste Veneciju za potrebe filma. Pravili ste izmišljene planete. Gde nalazite inspiraciju za takve stvari? Da li se plašite da ćete slučajno kopirati nešto što ste videli nekad negde u prošlosti? Teško je napraviti nešto što ne postoji. Znate što inspiracija dolazi pre svega od teksta koji dobijete kao zadatak za izvođenje jednog filma, odnosno za izvođenje filmske scenografije. To je polazna osnova za svaki naredni deo. Te inspiracije normalno dolaze u zavisnosti od teme koja se tretira u jednom filmskom scenariju. Ako je to istorijski film, vi morate da prostudirate literaturu, knjige, arhivu, dokumentaciju, fotografije i sve ostalo da bi dali verodostojnu sliku onoga čemu težite i šta pravite. Tako se dešava i sa naučnom fantastikom, koja je mnogo teža na neki način, da kažem, zato što je ona čista fikcija. I to je vrlo teško uraditi, a da ne liči na nešto. Ja sam imao slučaj kad sam radio, konkretno i pripremao sa producentom, je bio Steven Spielberg, radio sam na Talismanu filmu u Kanadi, koji je po romanu Stephena Kinga, je rađena priča i rekli su mi tada da ne bi želeli da ta priča i da ta scenografija liči na neku scenografiju koja je viđena kasnije. U naučnoj fantastici je, tako reći, sve viđeno. Ali onda sam se pozabavio stručno i dobro i dubiozno istraživajući stvari i došao sam do jednog umetnika koga možda malo ljudi zna, Poljaka Beskinskog, koji na osnovu koga sam napravio svoje prve skice, razrede i sve ostalo i predložio producentu to i onda su se odmah oduševili i krenuli smo praktično u realizaciju scenografije. Koliko ste uspešni, između ostalog govori i to što film o vama zatvara ovogodišnji fest. Čestitam vam na tome i hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam najlepše. U Rotterdamu su uveliko u toku pripreme za izbor za pesmu Eurovizije. Sve se organizuje u izmenjenim pandemijskim okolnostima, ali takmičarski duh ne jenjava. Naše predstavnice, pevačice grupe Hurricane, poslale su ekskluzivne snimke za Beogradsku hroniku. Od ranog jutra u stvari počinje naš dan sa spremanjem i frizura i šminka i buđenje i hrana. I onda u trenutku kada uđemo u taj delegacijski bubble, a onda je već to, do duše nije sad toliko haotično kao što je bilo ranijih godina i jako je to u stvari tužno što ne imamo toliko ljudi, niti možemo da se družimo preterano, ali uglavnom bude pozitivno. Meni je najveći problem što moramo da budemo pod maskama sve vreme i što nema ljudi, što nema druženja, što nema evrovizijskih žurki, ali mi smo stvarno srećni što smo ovde i što imamo priliku da predstavimo našu zemlju. Znači, ako tebi stopalo stane tamo prsti, onda ćeš biti u profilu. Ako ti stopalo stane ovde, onda nema šanse da pogrešiš. Pa čekaju nas konstantne probe, kako vokalne, tako i plesačke. Nećemo stati bukvalno sve do tog samog nastupa. To je ono što nama sad ostaje. Nema spavanja, samo probe. Definitivno samo trening, usavršavanje koraka, fokus i to je to. Stopalo ga stoji. Veliki pozdrav za sve gledalce Beogradske hronike. Gledajte nas 20. u 21. čas na prvom programu RTS-a. Želimo im sreću na ovogodišnjem izboru. Gledali ste Beogradsku hroniku. Pred nama je promenjiv vikend, barem tako kažu meteorolozi, što nije razlog da nam takvo bude i raspoloženje. Sačuvajte osmeh i odmah je lepše i vama i drugima. Ostanite uz RTS.